Dragi gledaoci, u narednim minutima pričamo o depresiji. Mnogi od nas su možda i bili u ovakvom stanju, ali često depresiju mešamo sa neraspoloženjem. Šta je depresija, kako se leči, kako možemo da prevaziđemo ovo stanje, razgovaramo sa mojom sledećom gošćom, Snežana Prokić, trener za lični razvoj, večera sa nama. Dobro večer, Snežana, dobrodošla. Hvala još jednom što si me pozvala i što sam ponovo u tvojoj emisiji. I meni je drago i družit ćemo se, eto, to moramo gledalcima na samom početku da kažemo, svake druge nedelje pričat ćemo o nekoj temi koja sigurna sam da zavređuje vreme i naših gledalaca. Eto, pričamo o depresiji. Sigurna sam da mnogi od nas su možda nekad imali neki simptom depresije. I hajde na početku da kažemo onima koji možda, kao što sam i rekla u najavi, pomešaju depresiju na raspoloženje. Šta je depresija? Ako razmislimo da je depresija stanje koje može čak i da nema kliničku dijagnozu, da nema stanje kliničke depresije koja kaže ako traje više od 15 dana skup različitih negativnih emocija, onda to možda i nije depresija. Međutim, kada pomislimo da je skup tih negativnih emocija koje mogu da budu beznađe, apatija, bespomoćnost, vrlo loše samopoštovanje ili samopouzdanje, krivica ili stid, ili ljutnja ili bes, ili strah i neizvesnost od onoga šta će tek da nam se desi. Znači, skup svih tih negativnih emocija u jednoj, koje se smenjuju u toku dana i na taj način pravi u nama određeno raspoloženje koje nam ne dozvoljava da uživamo u životu, koje nam smeta da radimo svoje svakodnevne zadatke. Da budemo u dobrom odnosu sa ljudima oko sebe, onda možemo da kažemo da je to depresivno stanje. To ne znači da je bolest, ali može da preraste. I zbog toga cela ova naša emisija je u stvari da zamolimo ljude da ako osete bilo šta od ovoga, da krenu u promenu svojih životnih navika. A takođe je poziv svim onima koji već piju lekove i već imaju dijagnozu da znaju da je to izlečiva bolest i da je uz pomoć lekova, uz pomoć promene životnih navika, da je sve moguće i da je moguće ozdraviti. Tako je, to sigurno. I ono što bih voljela da napomenem, jako je važno, i eto mi smo se i pre snimanja dogovarale o čemu ćemo pričati, da priznamo sebi i drugima da zaista smo u teškom možda stanju, da imamo stanje depresije. Ja moram da kažem da s obzirom da u svojoj praksi imam jako mnogo klijenata kojima sam pomogla da ozdrave od depresije. Da je samo njih nekoliko imalo dijagnozu, a da su svi ostali dolazili sa određenim problemima koje su imali i tek kroz naš razgovor otkrivalo se da postoji neki problem. I onda uglavnom je nepriznavanje sebi da imamo nešto od tih simptoma, da postoji nešto što nam smeta i da imamo problem, potiče ili iz nemogućnosti da priznamo da smo ranjivi i da priznamo sebi da nismo dovoljno savršeni i šta će narod oko nas da kaže, šta će ljudi da kažu i kako ćemo kao onaj stub koji treba da budemo stub svojoj porodici, bilo da smo otac ili majka, ili kao neko koji je direktor velike kompanije ili poznata osoba tipa muzičara, sportiste, glumca, kako da priznamo nekome da imamo problem, kako da priznamo da smo ranjivi i da smo nesavršeni. A u stvari, na taj način što krenemo da promenimo svoje životne navike, budemo bolji prvo sebi, onda i drugima. Jer možda da se setiš u avionu kada nas spremaju sa gas maskom, da prvo majka stavi sebi gas masku, pa tek onda detetu. Znači, prvo treba sebe da dovedemo u dobro stanje, da budemo radosni, da budemo zdravi, a onda možemo da pomognemo i svima oko sebe, onako kako od nas očekuju. Tako je, to si potpuno u pravu. I nekako mi se čini da većina ljudi voli da svoj problem da u ruke stručnom licu, ali volimo da nam pomogne upravo onaj koji je možda prošao to sve. I ti si imala lično iskustvo, je li tako? To ćeš podeliti sa mnom i sa gledalcima. Kako si ti izašla iz tog stanja? Ja sam se rodila i ja sam bila tužno dete. I negde sam bila okrenuta mnogo knjizi. I postavljala sam pred sebe ciljeve onda kad se ciljevi nisu zvanično postavljali. Da budem najbolji đak, da budem izvrstan student, da imam momka, da se udam, da dobijem dete.
I misleći svaki put kad budem ostvarila jedan od tih ciljeva, tad ću da budem srećna. I ja sam ispunjavala jedan po jedan cilj i onda je došao trenutak suočavanja da ja možda nikad neću moći da postane majka. U tim godinama velike tuge i jako mnogo pokušaja i jako mnogo bespomoćnosti šta ja još mogu da uradim i kako ja još mogu sebi da pomognem da bih to ostvarila, shvatila sam da nikad nisam priznala nikome koliko sam bila tužna. I tad je počeo moj proces velike promene. Osim čitanja knjiga samopomoći, krenula sam u 3 velike škole 2009. i shvatajući da ću pomoći sebi, u isto vreme sam pomagala i drugima. I kako sam pomogla sebi i kako sam ja postala i optimistična i radosna i znam i ovo sve što sad ćemo nadalje ti i ja da pričamo, ja to primenjujem na sebi. Ali je mnogo važnije što primenjujem u svojoj praksi i što se sve to pokazalo jako uspešno. Jer promenom životnih navika i sjedinjavanjem tela, znači objedinjavanjem svega onoga što radimo na telu, na emocijama i na umu, dolazi do promene našeg raspoloženja i promene naših vibracija. To su te 3 ključne stvari. To je nešto što moramo da podignemo na viši nivo da bi nama bilo bolje, ne samo da kada govorimo o fizičkom stanju, nego je jako važna i psiha, tačnije emocije i duh. Jeste, bravo. Tako je. Sad, ono što moram da te pitam, kada osoba dođe kod tebe na razgovor, kako teče taj proces i koje uopšte tehnike i vežbe koristiš da bi se izašlo iz tog stanja depresije? Kada klijent dođe, nekad dođe baš sa tim da mu treba pomoć da izađe iz depresije. Kao što sam već rekla, ovi drugi i ne dođu i ne budu svesni da već imaju mnoge simptome depresije. Ali ono što je, od čega ja uvek pođem, to je otkrivanje uzroka kako je do depresije došlo. I uzroci su uglavnom neka bolna iskustva i bolni događaji iz prošlosti, razni gubici, smrtni gubici ili gubici voljene osobe u smislu raskida ili razvoda, gubici posla, gubici materijalnog bogatstva, ali mogu da budu i događaji, naročito kad smo mali, gde smo mi doživjeli neko poniženje, stid, neki problem koji nismo mogli tada da rešimo, a ostao je kao duboko sećanje u našem telu i u našim emocijama. I onda naš um ima tu sposobnost da taloži sva sećanja i da ima ta sva sećanja o tome, o svemu onome što se desilo. I onda je način kako da se krene u proces isceljivanja i u proces ozdravljenja, prvo da se dođe u trenutak i mesto uzroka. Ja to radim sa 2 tehnike, ima ih mnogo, ali znači otprilike, samo da ne opteretim mnogo gledaoce, više mogu da pročitaju u tekstu i to ćemo reći na kraju. Jedna je tehnika vremenskog isceljivanja, znači da se kroz sećanje ode na mesto i u trenutak kad se desilo to što se desilo, znači kroz sećanje da se evocira taj trenutak i da se pogleda u taj trenutak i da se kaže da li sam ja mogao nešto drugo da uradim u tom trenutku. Sa znanjem, iskustvom i sa godinama koje sam imao, nisam mogao. I prihvatiti sebe s ljubavlju i ne osuđivati sebe što tad nismo odreagovali drugačije. I druga tehnika je tehnika sistemskih konstelacija, koja na prvi pogled deluje jako čudno, ali već 30 godina u praksi se pokazuje izuzetno uspešno, koja kaže da se sva naša sećanja i sećanja naših predaka nalaze u našem telu i u našoj podsvesti. I isceljivanjem sećanja, znači evociranjem sećanja na to što mi imamo, a imamo u sebi, nosimo u sebi sva ta sećanja, mi možemo da iscelimo sebe tako što pogledamo te naše pretke koji su imali vrlo tužne sudbine. I onda isceljivanjem toga kreće proces ozdravljenja. Onog trenutka kad je isceljen uzrok, tad je mnogo lakše primeniti sve ove tehnike koje ćemo sada da navedemo i koje su sastavni deo posle daljeg vremenskog procesa. Kako se isceljuju zajedno telo, emocije i um? U ovom tekstu koji će gledaoci moći da pročitaju na mom sajtu, znači moj sajt je www.ljubiživot i ljubiživot.rs pod moji tekstovi. Znači onog trenutka kad oni budu gledali emisiju već će biti objavljen taj tekst.
Znači, jako je važno kad se ujutru probudimo da budemo svesni kako dišemo. I ne samo kako dišemo, nego u trenucima velikog stresa da pratimo disanje, jer praćenjem udaha i izdaha, udaha i izdaha, mi negdje izbacujemo sve naše misli koje nas ophrvu. Druga stvar je fizičko vežbanje koje traje 10 minuta u krevetu čim se probudimo. To je istezanje kičme, onda to malo čučnjeva, malo rada sa kolenima, znači koliko da razgibamo svoje telo. U toku dana možemo da obratimo pažnju na svoje telo, na svaki deo svog tela i možemo negde pred kraj večeri ili možda u toku dana da odvojimo vreme za ples, koji je takođe pokretač svega i razmrdavanje nas. To je otprilike što se tela tiče. Još jedna važna stavka je smeh, koji je sastavni deo, znači, i pokretanja našeg tela i pokretanja našeg emocija. Bar 5-6 minuta dnevno smejati se iz stomaka, što se kaže. Onako ako se smeje Deda Mraz. Hi, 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 ho, ho, ho. I tako, jer na taj način pokretanjem, makar se to veštački dešavalo, znači nije nam uopšte do smeha u trenutku kad se loše osjećamo, ali veštačkim pokretanjem smeha mi pokrećemo hormon sreće. Naš mozak ne zna da li se mi stvarno smejemo. Veštački ili prirodno. Bukvalno ne zna da li se stvarno smejemo ili je to nešto što samo pomažemo sebi. To je kao oni principi kreativne vizualizacije kad mi zamišljamo da imamo nešto, a u stvari i nemamo. Ali naš mozak nije svestan da li to stvarno imamo ili nemamo, ali možemo da proizvedemo u sebi te hormone. Što se emocija tiče, ovo što smo pomenuli da su negativne emocije koje prate depresivno stanje, to su beznađe, apatija, tuga, stid, sramota, okrivljavanje sebe za ono što nismo uradili ili okrivljavanje drugih zato što su nam naneli bol ili tugu. Tuga ili bes, tuga znači zbog onoga što nismo mogli da promenimo u sebi ili bes prema nekome ko nam je tu tugu izazvao. I neizvesnost od budućnosti koja tek treba da se desi. Strepnja na osnovu svih negativnih iskustava koje smo imali ranije, šta onda možemo da očekujemo od budućnosti. I onda kada zamislimo da su sve te negativne emocije u stvari guste i spore i da nas negde, ono što kaže naš narod, vuku na dno, drže nas prikovane za mesto na kome se nalazimo, ne možemo mirno da spavamo, ne možemo da se odmorimo, ne želimo da se odmorimo. U tom trenutku je jako potrebno pokrenuti pozitivne emocije. I sada neko može da kaže, čitajući sve ove tekstove, samo pomoći, samo pozitivno razmišljajte i samo budite u sebi radost, veselje, smeh, zahvalnost, ljubav i sve će da bude u redu. I onda čovek koji je u lošem stanju će da kaže, sti lud, pa kako ja mogu to da uradim kad se ovako osjećam, da se ja dobro osjećam, ne bi do ovde ni došao. Onda se na veštački način podigne to stanje i znači na veštački način se probude te radosne emocije. Kako se to postiže? Znači to je još jedna od vežbi koju predlažem našim gledaocima da isprobaju. U trenutku kad smo jako loše, znači naša fiziologija je loša, ne znamo šta bismo sa sobom i sve ostalo, tog trenutka možemo da se setimo nekog trenutka kad nam je bilo dobro. Dobro. Kad se to desilo, gde se to desilo. Šta smo u tom trenutku videli, šta smo čuli, šta smo osjećali. Kako smo se osjećali, gde je bio taj osjećaj radosti u telu. Znači prizvati u telu to nešto gde se nalazi. Aha, meni se radost nalazila ovde. I ja ću onda to osjećanje radosti da proširim na celo moje telo. I onda ću da udahnem tu radost i da kažem wow, kako je to bio osjećaj dobar. I onda ću da izdahnem. I onda ću da kažem ponovo ću da udahnem taj osjećaj i proširit ću ga po celom telu. Jasno. I onda ću još jedan put da udahnem i da kažem dobro se osjećam. I da zapamtim taj osjećaj. Tako je. I da ga prizovem svaki put kad mi sledeći put bude trebalo. Znači to je veštačko menjanje emocija, ali u onom trenutku kad nam je potrebno možemo da ga aktiviramo. Da. To su samo neke od tehnika, vežbica. Kao što smo rekli na tvom sajtu Ljubi život, moći će da pogledaju i tekst i da se više informiše, naravno i tebe da kontaktiraju. Ono što moram da napomenem i svakoga zanima, naravno kada pričamo o bilo kom problemu,
Za koliko dana to može ili meseci može da se to prevaziće? I ja imam fenomenalnu brojku, to moram da kažem, 28 dana. Jeste. Tvoje iskustvo, je li tako? Jeste, moje iskustvo je 28 dana. Nije samo moje iskustvo u praksi i stvarno se pokazalo da jeste tako, nego su sva naučna dostignuća pokazala da se neuroni u mozgu navikavaju na neku određenu akciju u toku od 28 dana i posle toga postaje deo našeg nesvesnog. Kao vožnja bicikla, kao češljanje, kao tuširanje, kao pranje zuba. To nam je sad nešto normalno. Tako i promenom ovih životnih navika koje mi pozivamo gledaoce, dešava se ta promena. I onda dođe pitanje, a šta se dešava ako posle 5. dana prekinem? I nije mi do toga. Ja kažem, nema veze. Ako ste prekinuli 5. dana, onda od 6. dana krenite iz početka. I onda je jako važno napraviti taj niz od 28 dana. Posle tih 28 dana kreće ta promena i to postane sastavni deo nas. Postane deo našeg identiteta, našeg tela, našeg uma i naših emocija. Da možemo, da smo radosni, da smo zdravi i da se desila ta velika promena. Divno, eto. Koliko god, eto i kao što smo malo prije pričali o simptomima, mnogi gube apetit, beznađe, neraspoloženi su. Ipak može, ako hoćemo i ako želimo, potrebno da imamo tu volju, možemo sebi da pomognemo na taj način. Naravno, stručnu pomoć, kao što si ti rekla i ti radiš sa osobama koji imaju ne samo ove probleme, koje god životne probleme. Life coach je jako važan, potrebno je neko da nas motiviše. I ono što bih voljela da napomenem, kada kažemo depresiju, uvijek to povezujemo za neko hladno vreme. Eto, mi smo, čak što više, sad je toplo februar, što nije nekako i za ovo doba godine normalno. Približava nam se, eto, i praznik, Sveti Trifun, Sveti Valentino, Dan zaljubljenih. I tu je opet ona neka očekivanja. Da li ćemo biti sa svojim partnerom ili možda sa ljubavnikom ili možda sa prijateljima. Kako da izađemo iz toga? Kako da nam očekivanja da na kraju dana kažemo dobro, to se desilo zato što je moralo ili ćemo plakati ili kako već. Sigurno će biti raznih situacija. Raznih situacija će uvijek da bude, a naročito s ovim medijima koji su napravili od praznika i od Svetog Valentina ili Svetog Trifuna trenutak kada se očekuje od svih nas da budemo super radosni. Kao da svih ovih ostalih dana ne treba da budemo radosni. I kao da svih ovih ostalih dana ne treba da živimo, ali baš tog dana i baš na te praznike treba da budemo super radosni i da provedemo s onima koje volimo i sve ostalo. I to jeste deo istine. Deo istine je da mi treba da budemo svaki dan radosni i da svaki dan činimo sebi. Bez obzira da li je to dan zaljubljenih ili bilo koji drugi dan, mi možemo sebi svakog dana da priuštimo stvari koje volimo da radimo. To mogu da budu besplatne stvari, mogu da budu dobre stvari koje volimo da radimo, koje nas raduju. I onda je to savjet i tog dana, kao i svakog drugog dana, učinit ću sebi ono što mene čini radosnom. I kad me pitaju šta to znači voleti sebe, ja uvek kažem, voleti sebe nije neko apstraktno osjećanje, nego čin, nego proces, nego akcije koje mi možemo sami sebi da učinimo da bi nama bilo bolje, da bi se dobro osjećali. Tako da i onda za Svetog Trifuna ja predlažem učinite sebi tog dana sve ono što vas raduje. Jeste, to je nekako i najvažnije. Kao što si i rekla, on je dobar primer u avionu. Prvo moramo da zavolimo sebe, pa sve ostalo. Tako, to je nekako važno. I eto, za kraj, tvoja poruka ili savjet možda za sve gledaoce? Moj savjet je, ako osjetite bilo šta što nije u skladu sa onim što vi očekujete, znači nešto što vas čini neraspoloženim, nešto što vas čini tužnim, predugo, nešto što neko na koga ste besni, na koga ste ljuti, makar to bili vi sami, ili osjećate krivicu u odnosu na same sebe ili na nekog drugog. Prihvatite i priznajte situaciju takvu kakva jeste i potražite pomoć od roditelja, od dece, od prijatelja, od poznanika ili od ljudi koji su profesionalci. Jer pomažući sebi da što brže izađete iz tog stanja, mnogo ćete bolje biti i svima ostalima. Neka vam svi ovi simptomi o kojima smo večeras ti i ja pričale
budu signali da treba da se životne navike promene. Tako je. Da, i da dođemo do najbolje verzije sebe. Je li tako? Jeste. Jeste. Snežana, hvala ti puno što si večeras bila sa nama i eto samo još jednom bih htjela gledalcima da predložim nešto. To smo ti i ja pre emisije razgovarale, da svaki put kada imaju možda neki problem mogu da pišu ili tebi ili meni preko Facebook stranice ili profila i naravno da nam predlažu o kojoj temi bi želeli da slušaju u sljedećoj emisiji. Mislim da je to idealno da napravimo tu interakciju sa gledaocima i nekako da vidimo šta je to što ih najviše muči. Upravo to, pozivamo ih da nam predlažu teme o kojima možemo sljedeći put da pričamo i da ne samo ispričamo ti i ja, nego da bude i dodatno prateći sa nekim mojim tekstom gde mogu još više da saznaju. Tako je. Hvala ti puno. Hvala tebi.